Novinar iz Prokuplja i dopisnik Južnih vesti Ljubiša Mitić osuđen je na 3 mjeseca kućnog pritvora. Današnju emisiju snimamo iz njegovog doma koji bi uskoro mogao da postane Ljubišin zatvor. Ipak, postoji nada da će Vrhovni sud ukinuti ovu presudu. O slučaju koji je uzdrmao ne samo medijsku scenu u Srbiji, razgovaramo upravo sa gospodinom Mitićem. Ljubiša, zdravo, da objasnimo gledalcima odmah na početku, ti još nisi u kućnom pritvoru. U toku je žalbeni postupak, je li tako? Pre svega dobrodošli u moj dom i pozdrav za sve gledalce i slušalce Južnih vesti. Da, ja sam trenutno na slobodi još uvek čekam, iako je presuda pravosnažna, još uvek čekam poziv da ležim taj kućni zatvor koji mi je dosuđen 3 mjeseca. Dobro, hajde da objasnimo zašto si osuđen i da li si kriv? Pa mislim, čitav slučaj po meni i kao što... Tu genezu slučaja, gde počinje slučaj? Čitav slučaj počinje, mislim, marta ili aprila 2018. godine, kada je do tada meni nepoznata osoba, ženska, podnela tužilaštvu prijavu da sam navodno u tekstu koji je godinu dana ranije objavljen stavio njenu fotografiju, da se tu nalazila njena fotografija. Tad ja u stvari upoznajem tu osobu, shvatam da mi je tužilaštvo podnelo krivičnu prijavu i počinje čitav taj slučaj, počinje za koji su mi svi u početku pričali da je to čista glupost, da maltene od toga nema ništa i da je to neka vrsta možda i pritiska za moj novinarski rad od strane nekog. Dobro, još ipak nije ispao glupost, dobio si 3 mjeseca kućnog pritvora. Tekst koji je, samo da pojasnimo, tekst koji je sporan, izašao je marta 2017. godine. Izašao je marta 2017. godine, skoro godinu i nešto više, možda mjesec ili dva. Nakon toga javlja se dotična osoba koja tvrdi da se u tom tekstu nalazi njena fotografija. Ta fotografija nije bila objavljena u... Ti ta tvrdiš fotografija, da nije bila objavljena? Ne samo da tvrdim, ta fotografija po njenom iskazu, ja tu ženu nisam fizički poznavao, nikada je nisam video, i po njenom iskazu koji je dala tužilaštvu, sama je rekla da je fotografija nastala bar 10 mjeseci nakon objavljivanja teksta. Dakle, jednom je rekla da je nastala novembra 2017. a drugi put februara 2018. Tokom slikala je neka plava novinarka, tako ona kaže, kada su neke njene komšije imale neku saobraćajnu nesreću. Slučaj vrvi od različitih zanimljivosti, tako da kažemo. Jedna od njih je da je dokaz bio screenshot sa tog spornog teksta na kompjuteru. To je uvaženo kao dokaz na sudu. Pa malte ne, taj screenshot i dva svedoka koje je ona predložila su bili dovoljni za sudiju osnovnog, a onda i za viši sud u Prokuplju da mene osudi na kaznu zatvora. Bukvalno, ja kad sam saznao zašto je ona tužila, dakle tamo mart ili aprila, kažem, 2018. godine, ja sam otvorio taj tekst na tom portalu gde sam tada bio urednik. Slika njena nije bila. Ja sam taj tekst kao dopisnik iz Prokuplja radio za nekoliko medija i slao državnih i nigde... I nigde nije korišćena ta fotografija? Ne, ona je čak rekla da ja nisam ni slikao, niti da je ona mene ikad videla u životu, da je slikala navodno plava novinarka, dakle ja nikad nisam ni posjedovao tu fotografiju. Ljubiša, da li je bilo svedoka koji su svedočili u tvoju korist? Naravno, ja sam još u tom istražnom postupku predložio 5 svedoka, rekao sam da mogu da dovedem na stotine ljudi koji su, jer na tom tekstu ima preko 4000, ja mislim sada već i 5000 pregleda i bukvalno nikada mi niko nije rekao da se sporna fotografija nalazi. Na sudu sam predložio svedoke, sud je rekao nema potrebe, dovoljno je 3-4, došli su ti ljudi koji su rekli da sliku naravno nikada nisu videli u spornom tekstu, međutim sud je u presudi, kako je tamo napisano, ukazao poverenje svedocima oštećene koje u ovom slučaju... Tvoji svedoci nisu uzeti... Moji svedoci nisu uzeti za
verodostojna, ajde da tako kažem. Još jedna nelogičnost jeste da si ti suđen kao službeno lice, kao urednik. Pa da, čitav taj slučaj ima niz nelogičnosti. Počeo od toga da sam osuđen, da sam 24. marta 2017. godine u svesnom stanju sa uračunljivošću svestan krivičnog dela koje mi se stavlja na teret u svojstvu službenog lica u vršenju radnje objavio fotografije oštećene. Dalje u toj presudi na sledećoj strani piše da je ta fotografija nastala, kao što sam malo pre rekao, novembra 2017. dakle 7-8 meseci nakon spornog teksta koji je objavljen, a u drugoj izjavi ona je rekla da je nastala februara, dakle još veći razmak između objavljivanja teksta i nastavke fotografije. Tako da u svakom slučaju ja i da sam hteo da objavim, a ne znam zašto bi objavio fotografiju žene koju ne znam i koju nikada nisam upoznao, nisam mogao fizički da objavim jer slika tad nije ni bila. Ta žena takođe nema veze sa tekstom koji je objavljen. Ta žena nema nikakve veze sa tekstom, bukvalno taj screenshot na kome, koji sam ja tad u tužilaštvu prvi put video je u tom tekstu postoje dve fotografije, na prvoj je krug bolnice, ulaz, a na drugoj gde u originalnom tekstu stoji krug bolnice, odjednom je pojavila se ta žena. Dobro, hajde vidimo šta je moglo tu da se desi. Da li je neko drugi imao pristup tom portalu? Da li je još neko bio admin svoje vreme? Sve vreme da. Ja sam u jednom trenutku na sudu rekao, sudija me pitao ko je imao pristup, ko radi za taj portal. Ja sam rekao da ja radim za portal i ja imam pristupne šifre. Međutim, ispostavilo se da nemam samo ja pristupne šifre nekoliko meseci ili možda 7-8 meseci nakon što je podignuta optužnica, dakle početkom 2019. godine, mislim da je zadnji tekst na tom portalu objavljen krajem januara, prosto verovatno nezadovoljni uređivačkom politikom koja je bila na tom portalu, neko je promenio te šifre, to nije bio moj portal, ja sam tu bio samo urednik, bez mog znanja i bez moje saglasnosti neko je promenio šifre. Ja sam video da neki stručnjaci kažu da ovaj slučaj nije ni trebao da se vodi u Prokuplju, da je trebalo da se vodi u Beogradu zato što je u pitanju visokotehnološki kriminal. Ipak je suđeno u Prokuplju, dolazimo do nekog pitanja koje se samo nameće, da li je ovo neka nameštaljka? Pa za mene nema dileme da je nameštaljka, jer prosto ja sam sebi screenshot sigurno nisam uradio. Fotografiju iz svega ko želi da pročita ceo taj proces nisam mogao da objavim tada kad mi se stavlja na teret, znači 7, 8, 10 meseci pre nego što je nastala. Ono što je još takođe važno da se kaže, zašto bih ja, koji bi ja motiv imao da bilo koju fotografiju, bilo koje žene koju nikad u životu nisam video, a ona tvrdi da nije ni ona mene, zašto bih je objavljivao u tekstu koji je izašao godinu dana i više. Dobro, ti kažeš da nemaš nikakav motiv, koji bi motiv mogli oni da imaju? Pa ja više ne znam stvarno ko stoji, nemam dilemu da neko stoji iza cele ove priče, ali ja ne mogu prstom da uperim ni na koga, pretpostavljam da se to radi o nekim ljudima koji možda nisu zadovoljni mojim pisanjem ili neka vrsta osvete, šta god to bilo, ali u svakom slučaju, ono što ja želim da kažem, niko mene je osudio sudija koji ima ime i prezime, koji je zanemario sve te neke činjenice. Osnovno javno tužilaštvo je pokrenulo postupak kao službeno lice i oni su zanemarili činjenicu da ja nisam službeno lice, jer u slučaju da je postupak sama oštećena pokrenula i da je sve i da je bila ta fotografija, hoću da kažem da kazna zatvora ne bi bila da ja nisam službeno lice. Očigledno da je to neko, ja sad samo mogu da nagađam, ne znam šta su motivi. Možda treba pratiti tvoje tekstove, pa... Možda je sve ovo slučajno, evo, mogu i to da kažem, ne znam stvarno da, ali nemam dileme da je neko to pokrenuo celu tu priču, jer prosto stojim i sada iza toga da ta slika nikad nije objavljena na tom portalu. Da, imamo jedan paradoks u ovom slučaju, novinari godinama, ko zna koliko, traže da budu službena lica, da bi napadi na njih bili klasifikovani kao teže delo,
A u ovom slučaju imamo da je novinarima dato da budu službena lica, ali u njihovu štetu. Kako to komentarišiš? Pa upravo zato, zbog visine kazne, verovatno. Da je privatna tužba, onda bi bila možda neka novčana nadoknada toj osobi koja bi dokazala da je eventualno oštećena. Ovako, po službenoj dužnosti, kazna zatvora, što uopšte nije za mene mala stvar. Bilo da je to sad neka olakšavajuća okolnost da ću ja zatvor izdržavati u svojoj kući. Mislim, to je stvarno za mene prosto nepodnošljivo. Ja ću borit ću se. Zahtev kasacionom sudu je već predat. Očekujem njihovu neku odluku koja će sve to poništiti. Bukvalno, ovako kako sam ja osuđen, znači, ovo može da bude neka šema i neka mustra za sva ostala suđenja za novinare širom Srbije, jer sa screenshotom koji vrlo lako može da se napravi i bez nekog kompjuterskog znanja i bez nekih veština, sa dva svedoka, screenshot, svaki novinar u Srbiji može da se objavi. Da, ti si je pomenuo na suđenju da ovo može da bude suđenje bukvalno svim novinarima i da po ovom modelu, po ovom presedanu, mogu i drugi da budu osuđeni. Naročito u lokalnim sredinama, kako je opšte, vidimo da je ovaj ceo jedan proces dosta čudan u najmanju ruku, kako je opšte biti novinar u lokalnoj sredini, u jednoj maloj lokalnoj sredini? Koliko je teško? Pa znate šta, ja kao dopisnik iz Toplice radim i za mnogo, mnogo jače medije nego što je bio taj Prokuplje, moj kraj. Očigledno da je neko procenio da je to neka najslabija karika. Možda je moja greška što ja nisam želao, u principu sam sve to u početku shvatao neozbiljno, da je to čisto neka nameštaljka koja može da ide do neke granice i da će to negde morati da stane. Prosto svi su dokazi ukazivali da nema ni jedan dokaz koji bi mene osudio. Čak je bilo i veštačenje tog portala gde je sudski veštak utvrdio i napomenuo da screenshot ne može da bude korišćen kao da može da se menja, da u arhivi tog portala ne postoji ta fotografija. Kako je sudija, postupajući u tom predmetu, odlučio da kazna bude takva kakva jeste, to samo mogu da pretpostavim. Imamo slučaj najpoznatijeg čoveka u Srbiji koji je u kućnom pritvoru, Aleksandra Obradovića. Pa ja sam čuo neki komentar da će Ljubiša da bude Toplički Obradović. Nije isti slučaj, a nije stvar ni za šalu. Šta će tebi značiti kućni pritvor i privatno i poslovno ukoliko do njega dođe? Pa ja još uvek verujem u institucije ove države i čitav sistem i mislim da će kasacioni sud da odbaci ovu presudu. U svakom slučaju, presuda je pravosnažna i bukvalno ja se svakog jutra budim sa tom nekom zebnjom da mi stigne poziv da ležim zatvor. Znači, ne znam, još uvek se nadam da neću, ali kako osuđen sam, tako da vidjet ćemo. To znači da nećeš moći da obavljaš ni svoj posao? Da, svakako, ja živim isključivo od novinarstva. Bukvalno, ukoliko budem zatvorena 3 meseca, ne verujem da će i moja redakcija imati razumevanja za mene da 3 meseca svoj posao obavljam, mislim, ne mogu da se bavim novinarstvom iz svoje kuće. Tako da, samim tim, neko je pokušao da ne samo da mi to... Ja ovo shvatam kao neko upozorenje nekoga, ali očigledno da će to sigurno imati efekte. Mogu da ostanem i bez posla i bez egzistencije. Ja sam porodičan čovjek, imam 2 maloletne dece, samo ne znam kako je neko ko je presuđivao i ko je stavio potpis na tu presudu razmišljao. Videli smo i pre par dana kako ide jedno suđenje u Beogradu za jedno teško delo napada na Milana Jovanovića. Jedno pitanje koje deluje kao opšte mesto, ali postavit ćemo ga, kome smeta slobodno novinarstvo u Srbiji? Pa ja nemam dilemu. Slobodno novinarstvo smeta političarima, pre svega. Članovima gradske vlasti, gradske uprave.
ja sam neko ko inače nije miljenik i lokalne vlasti i svih tih nekih važnih političara, ne privatno, ja nikad se nisam zamerio ni sa kim privatno, ali moje pisanje očigledno da je nekom smetalo. Ono što ja želim da kažem da u svom dugogodišnjem novinarskom radu ja nikada nisam imao ni jednu tužbu za ni jedan tekst, bukvalno, znači nisam neko ko je sklon tim incidentima, iza svakog teksta stoji obilje informacija potkrepljenih sa svim činjenicama, sa svim dokazima, tako da šta god da sam u bilo kom periodu napisao, ja uvek stojim iza tog teksta, ni jedan tekst nisam napisao, a da nisam potpisao svojim imenom i prezimenom, i samim tim da nemam ni jednu prijavu ili ni jednu pritužbu do sad, tužbu bilo ko. Da. Žalba Vrhovnog suda kada će biti rešena? Pa žalba Vrhovnom sudu je poslata, ja mislim, pre jedno 7-8 dana. Ja ne znam kakva je procedura i koliko treba da se to reši. Očekujem da to bude što pre i zbog same ove činjenice da ova presuda ne odlaže izvršenje, tako da bukvalno svakog dana čekam i zatvor, ali možda i odluku nekog kasacionog suda koji će to poništiti. Šta bi ti najviše nedostajalo ukoliko bude pritvora? Pa ne, mislim, ovo je za mene sve novo, ja sad malo ispada smešno, ali uopšte nije smešno, bukvalno neko ko je do sada imao samo možda jedan, dva saobraćajna prekršaja u životu, nikad nisam imao posla sa zakonom, bukvalno je ovo za mene dosta ozbiljna stvar. I još uvek ne znam šta će mi najviše nedostajati, jer još uvek prosto ne mogu da stavim u svojoj glavi da ću 90 dana ja biti zatvoren u jednu prostoriju, u svojoj kući, šta gotovo. I na kraju, posle i ovog iskustva, imaš dugogodišnje iskustvo u novinarstvu i dopisnik si dugo godina, vredi li sve ovo? Pa ja se nisam promenio ni posle ove presude. Mislim da vredi. Znate, uvek ima oprečnih mišljenja. Neko kaže ne treba se boriti, neko kaže nastavit ćemo borbu, tako da ja nemam dilemu. Nikad je nisam imao. Prošle su mnoge vlasti za vreme mog bavljenja novinarstvom. U principu, prošle su mnoge vlasti za vreme bavljenja novinarstva, mog novinarstva. Nikada ja nisam bio miljenik ni jedne vlasti, ali mislim da je sada malo situacija nekako drugačija, napetija, da se sve shvata lično i nemam dilemu, ovo sigurno neće ništa uticati na moj dalji rad, maltene ja i dalje radim onako kako mislim da treba i pre svega u interesu javnosti i građana. U nadi da će novinarstvo ostati slobodno i da će Ljubiša ostati slobodan, bila je ova emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.